Samo u MaxBetu. Registruj se, uplati depozit i čekate 10 dana besplatne igre. Kod nas nema sitnih slova, komplikovanih uslova, točka sreće i neizvesnosti. Proveri. MaxBet. Život je igra. Dobrodošli, dragi gledalci, i još jednu epizodu podcasta sa polu distance. Pre svega bih volio se zahvaliti našim prijateljima iz MaxBeta što su nam omogućili ovaj isti podcast. A danas, na moju veliku sreću, imam dva predstavljanja. Ako se gost ne ljuti, prvo bih želeo da najavim mog novog kolegu, jednog od najperspektivnijih mladih novinara. Jeste mu fore, baš i nisu neke, ali dobar je dečko, Vuk Miloš Petrović. I našeg gosta, dečka koji važi za mladu nadu. I nama je ovdje, pre svega, volimo da dovedemo i mlađe generacije da pokažu da i na nama nešto ostaje. Dečko koji je došao u Partizan, koji je prošao veliki put u Partizanu od Evrokupa do Evrolige, rastao zajedno sa klubom. Sada je došlo do rastanka, ali čućemo iz njegove perspektive kakav je bio taj petogodišnji put u Partizanu. Naš današnji gost, Luka Nastor. Luka, kako si? Evo, nije loše. Dobar dan, hvala na pozivu i drago mi je što sam gost u vašem podcastu. Hvala tebi na dolasku, a volio bih malo Vuku da dam neku priliku, nešto da... Ja, baš... Ajde, probiješ led. Hvala, jest. A ništa, pre svega, dobrodošao u našu emisiju. I mi smo hteli da počnemo sa tim, kako si došao na ideju da se baviš time čim se baviš. Znači, ti si kondicioni trener, sigurno da je to zahtevan posao i pretpostavljam da si negde od malih nogu bio povezan sa sportom, da li si nešto trenirao, pa je to onda ovaj tvoj posao došao kao posljedica toga, ili kako? Ajde, malo nas uputi u tu priču. Pa, evo ovako, otprilike, ja sam od malih nogu, to je sve, da ne kažem, od kad sam se rodio, jedino što mi interesuje u životu je sport. I od neke svoje pete ili šeste godine sam počeo da pričam, iako nisam znao ni šta je fakultet, ni ništa, da ja idem na div posle toga i, moji su pokušavali celu osnovnu, celu srednju školu da me odgovore od toga, jer su mislili kao bit ću nastavnik fizičkog ili tako nešto, a bio sam dobar đak i sve to, i kao upiši medicinu, upiši bilo šta drugo, nešto što je kao malo perspektivnije, međutim bio sam istrajan u tome što želim i volim i na kraju sam, ajde da kažem, krenuo tim svojim putem i sve ispalo dobro. Da li si imao možda nekog uzora da se baviš ovim poslom? Da li si se ugledao na nekoga pre nego što si krenuo da se baviš istim ovim poslom? Misliš na kondiciju ili generalno na sport i sve to? Generalno na sport, ali pre svega na tvoju profesiju. Pa što se tiče sporta, nije da sam imao sad kao nekog idola. Ajde da kažem, otac moj se bavio fudbalom. Išao sam kao klinac da gledam njegove utakmice, pa eto, on mi je bio uzor u tom nekom najmlađem periodu, a ovako od poznatih ličnosti jedini uzor neki koji sam imao je Francesco Totti, koji je igrao celu svoju karijeru u Romi. On mi je bio nekako simbol lojalnosti i svega nečega što ja volim u sportu. Da, nije bio loš sa kondicijom. Pa, dok je bio mlađe, nije, kasnije, da, već da, posle da. Zadnjih par godina igra po 15-ak minuta. Što se tiče kondicije, pa recimo da je profesor Koprivica, koji me je doveo u Partizan, da mi je on bio neki uzor i mentor, i dalje mi je, naravno, ali nikad ja nisam kopirao njega, niti bilo šta. Trudio sam se da učim što više od njega, kao što sam učio od drugih kondicionih trenera sa kojima sam sarađivao i sa kojima nisam sarađivao često. Imam dosta prijatelja u poslu koje radim i često razmenjujem iskustva, nemam problem da prihvatim ni kritiku, niti da, ako smatram da je nešto bolje što ima neko drugi, da rado usvojim to, ali imam neku svoju filozofiju i neki princip rada po kome radim, tako da od svakog uzmem po nešto, ali držim ono svoje na kraju. Kako je bilo sarađivati sa njim, pošto, na primjer, ja znam jedan podatak da si ti čak, ako se ne varam, 2022. ili 3. izabran za sportistu godine koji živi van Ćuprije. Da. Da li ti je rad sa Koprivicom pomogao tome, to je sa profesorom Koprivicom? Pa kako nije, to mi je mnogo pomoglo. Prvo, on me je uveo u profesionalni sport, on me doveo u Partizan sa sobom, tako da mnogo mi je pomoglo. Dao mi je mnogo veliku slobodu,
I ja generalno volim da radim tako, ono, da me neko baci u vatru i da se snađem ono kako mogu. Tako da ispravljuje neke moje greške, ali nikad to nije radio na neki ružan način da mi kaže ispred nekog je pogrešio si tu, nego me pusti da odradim to ako sam već nešto počeo, priđe mi sa strane i kaže, čovjek mi nije rekao je uradio si to pogrešno, nego me navede da ja sam razmišljam šta ti misliš, da li je možda bolje da si to uradio tako, tako i tako. I onda razmišljam, kažem, jeste, pa probi sledeći put tako. Tako da mi je mnogo pomogao. Mnogo pomogao. I sada kad imaš već određeno iskustvo u tom poslu, naravno, biti u Partizanu u takvoj ulozi je vrlo zahtevno. Šta bi ti rekao sada kroz ove godine što si, kroz koje si prošao i tako dalje? Šta bi rekao da je najbitnija stvar za nekog kondicionog trenera što možda neki mlađi mogu da pokupe od tebe? Pa, najbitnije je po meni da se konstantno uči i da se napreduje. Znači da se konstantno ide na neka usavršavanja ili da se priča sa drugim ljudima iskusnim koji rade u toj oblasti i da čovjek bude otvoren za, i za kritiku i za savjet. Zato što ako je neko previše egoističan ili šta god i ne želi da prihvati kritiku, a radi nešto pogrešno, to može da ide samo u pogrešnom smeru. Kako si ti kada je Vuk se dotakao Partizana? Kako je za tebe bilo u tim godinama? Ti si veoma mlad dobio poziv Partizana, sa 21-2 godine. Ne, mislim da sam 23. Mislim da sam 23 imao, da. Pa, iskreno kako ja nisam... Kako si reagovao? Pa, znaš kako, ja nisam osoba koja ima tremu, ono, generalno, ali i nemam, kako bi to sad rekao, nemam neku svest o poznatim ličnostima, u smislu kao ja neko poznat, ono, radim s nekim poznatim, kao kako da reagujem, ja te ljude gledam kao da nisu poznati, ono. Tako da, taj prvi trening, mislim, to je bilo smiješno, prvo što sam došao u skroz crvenim patikama. Znači, u skroz crvenim patikama, ono, uopšte nisam razmišljao o tome, imao sam, ono, kompletnu Under Armour opremu, imao sam tad u tom trenutku crvene Under Armour patike, kao da izgledam dobro, kao da sam uniform i ovo, ono, još uvijek nisam dobio opremu od Partizana. I došao ono u crvenim patikama i tu su me uhvatili normalno ovo, stara garda, novica, birča i to. Znači, pala neka ćuška. Pravi, da. Pa nije pala ćuška, ali su ono, ide, da izmirite ne izraz, ubili su me od zebanci, ono, ceo taj prvi trening, tako da. Ali dobro, to mi je pomoglo da se opustim dosta na tom treningu. Dosta mi je pomoglo da se opustim. Imam ja jednu sličnu situaciju. Jedan moj drug iz detinjstva igraju u mlađim kategorijama Partizana i došao na prvi trening u dresu Olimpijakosa, to je kad imao. Tako da, ovaj, dobro, nisi baš išao u tu krajnost. Pazi, ako moja devojka čuje ovo, njoj je to skroz u redu, ne znam, ona navija za Olimpijakos, Grkinja, brate, ali pa ništa ide ti onda na Partizanove utakmice, ne vidi ništa sporno u tome. Da, da, da. Jeste, kaži mi sad, pričamo otprilike o kojoj godini kada si ti došao u Partizan, čisto da vidimo koji je to kontekst. To je bila poslednja sezona Trinkjerija, ona korona sezona, kada je počela korona. I kako je bilo, pretpostavljam da je bilo dosta izazovno raditi u tim uslovima, pogotovo zbog morale su maske da se nose. Pa ne, sledeća sezona je bila ono kao da je sve bilo u lockdownu, bez navijača i to. Ta poslednja sezona je samo prekinuta pri kraju nešto. Mislim da smo trebali da igramo polufinale Eurokupa i da smo bili prvi u ABA ligi u tom trenutku i onda se ono desila korona, kompletan lockdown i to sve i samo su prekinuli sva takmičenja. Tako se završilo uopšte, nisu bile još uvijek tad ni maske, ni vakcine, ništa toga. Da. Tek sledeće godine je to bilo. Kako su to igrači prihvatili, Trinkjeri i ti, sa tvoje strane? Bili ste nezaustavljivi te godine, niko nije mogao da vas zove. Baš teško, baš teško. Ja sam se iskreno nadao, sad ne znam, možda je to bilo glupo s moje strane, ali da ćemo mi na kraju da dobijemo, da će nam dodeliti titulu ABA ligi, zato što smo bili ubedljivo prvi te godine i prekinuta je korona, tako da smo mi bili prvi na tabeli, međutim ništa od toga nije bilo. A što ti kažeš, ja sam na svaku utakmicu išao i nisam mislio da možemo da izgubimo, sa kim god da smo igrali. Znači, bukvalno svaku utakmicu sam išao skroz opušten i kao, ma dobit ćemo ovo. Jednostavno je takva ekipa bila. Mislim da je skoro baš Trinkjeri davao neki intervju i pričao o tome i rekao baš da i on imao isti takav osjećaj. I često kad pričam sa kolegama sa kojima sam sarađivao te godine, svi kažu isto. I kakav je on bio ovako, kakav ti je ostavio utisak? No je naravno harizmatičan i sve što on nosi sa sobom, znamo da je izuzetan taktičar, ali kakav je ovako van parketa što si uspeo da ga poznaš?
Pa iskreno, i prema meni, a i prema ostalim ljudima iz stručnog štaba je bio stvarno i više nego korektan. Ono. Ja za njega mogu samo reći hvale da kažem, ipak mi je on ono, prvi glavni trener koji mi je pružio priliku da, da sarađujem sa njim. I, da, i dan danas sam s njim u super odnosima, čujemo se ponekad, ono, ne znam, čestitam kad je neka titula, Božić, tako neke stvari, čujemo se, sad se poslednji put sam mu dao neku rakiju, to ga je posebno obradovalo, to ne tako odbija, da ve. To je, to ga je posebno obradovalo, tako da, žao mi je što se ta sezona završila tako i što je on otišao na način na koji je otišao, ali, eto, ostale su neke lepe uspomene ipak tu. Da, sad, izvinjam, ovaj, samo da, da te prekinem. Koliko uopšte kondicioni treneri su u dodiru sa, sa glavnim trenerima u komunikaciji? Možeš to malo da, da približiš? Pa, mislim, imamo ono kao svakodnevni kontakt i saradnju u smislu da je naš posao da određujemo i raspored treninga, znači da pravimo cikluse i nedeljne i mesečne i za celu sezonu, sve to. Tako da, pre svakog treninga ili dan pre, kondicioni trener priča sa, sa glavnim trenerom, dogovaraju se oko sutrašnjeg treninga, koliko treba da traje, koji intenzitet treba da bude obim, šta sme da se radi na tom treningu, šta ne sme i to glavni treneri prihvataju i rade po tom. Znači, praktično imate neku i psihološku, neki psihološki više kao neki zadatak, takođe igrače malo da pripremite što se tiče psihologije isto za utakmicu. Pa da, mislim, svako od tih igrača ima neku svoju, neku rutinu i sujever je i sve živo i onda hoće da, da imaju neke svoje rituale koje rade pre treninga, da li je to istezanje, da li su to neke vežbe, šta god da je to, ili samo da budu u teretani, da rade neku tonizaciju, to sve radimo mi sa njima. Da li ti se nekada možda dešavalo, na primer, da igrač nešto želi da radi na svoju ruku, a da mu ti ne preporučuješ to ili... A mislim, jeste, to se dešava stalno, ali mislim, moje posao da je ubedim igrača da to nije dobro po njega i da treba da radi nešto što, što, je, što treba da se radi u tom trenutku. Naravno, desi se svaki put, ono, radimo nešto, igrač treba da krene utakmicu, on hoće da radi biceps da bi mu bio bolji na kameri, na, na TV-u, znaš, i onda, znaš, kao, ajde, stani, nemoj da radiš biceps, imamo neke druge stvari koje su bitnije, pa bit će vremena za to. A ko je najviše volio da se fleksuje sa tim, izvini, ma niste, pošto, niste, mislim, tim. Možda je bilo bolje pitanje to za tebe, ali onda mu postaviš, ali ajde. Pa ima baš dosta igrača, ne bi sad izdvajao nikoga, ali baš dosta igrača ima ono koji odu u teretanu pre utakmice, da odrade ono otprilike bench i biceps i kao... Mogu li da spremni? Pogodim jednog, onako, moje neko mišljenje bi bilo da je to tipa Will Mosley. Pa i nije Mosley radio nešto. Nije? Nije. Pa Mosley. Njemu ni ne treba, stara. Nije, on je bio... A te svi o koji mišići morate... Imao je, da, imao je građu samo po sada. Mada, iskreno, najbolja, najbolja građa koju sam ja do sad vidio da je bilo u Partizanu je James McAdoo. McAdoo? Da, to je, o, jeste, to je neverovatno nešto bilo. I ono, kakav je on profesionalac bio i sve to, ali neverovatna građa. Možda najbolje telo koje sam ja vidio do sad u Partizanu za ovih 5 godina. Ajde, se spomenuo si Mosleya, možeš ovaj da, da se nadoveš za na, na njegovu situaciju. Pa da, na primjer, eto, spomenuli smo Mosleya, Mosley isto neko koji je ostavio, ja mislim, veliki trag u Partizanu. Možda više ovako harizmatičnosti i tih nekih stvari, ali isto je važio za jednog od najboljih centara tada u Evrokupu. Ovaj, šta se to desilo, pošto su se u javnosti pojavili neke priče da, da je Mosley pao lekarske preglede kad je Željko Obradović došao na mesto glavnog trenera. Da li ima neke istine u tome ili... Pa on je imao nekih problema sa srčanom aortom sad. To su neki problemi, to je možda bolje da pitate doktora da vam objasni tačno, ali mislim da mu je srčana aorta bila malo veća nego što bi smela da bude. I onda to nije bilo dovoljno da, da prođe lekarske preglede. Tako da mislim da je to bilo isto po novinama i sve to. Čak su oni možda pisali da on ima nekih problema sa, sa srcem samim, ali to je nešto sa, sa čim igrač može da igra i 10 godina, može se da sjedimo problem. Tako da Partizan kao klub nije hteo da rizikuje i to je to. Da, da, baš, baš sam ja pričao s njim kada je došao u Spartak pre nekoliko meseci i rekao mi isto što si ti sad spomenuo, da nema tu nikakvih teorija zavere, nego jednostavno Partizan nije hteo u tom momentu da da rizikuje sa da, tim, da. Sa tim a, njegovim... Mislim da je sezonu pre toga da je bila ona situacija sa, sa Odžom i da posle takvih nekih stvari niko ne bi volio da se igra ono sa, sa nečim životom.
Jeste. Još, da, ajde, hoću da te pitam, recimo, ko je najzahtevniji od trenera što se tiče te kondicije i te pripreme za meče u tom smislu? Najzahtevniji, pa ne znam, možda i Trinkjeri bio. Trinkjeri je onako baš slepo verovao profi Koprivici i radio je sve što je profa tražio da se radi. Tako da, ajde, ne mogu da kažem sad ni da je bio zahtevan, ali smo radili stvarno sve što smo mi hteli. I radilo se baš dosta često i teretana i neke druge stvari s igračima, tako da, ajde, recimo da smo najviše posla imali kod njega. Je, recimo, Željko u tom smislu fleksibilniji? Pa, ne znam sad da li je baš fleksibilniji, ali dosta je drugi sistem takmičenja, Eurocup i Euroliga. Drugačiji je kalendar, mnogo više utakmica se igra i onda nema ni toliko prostora da se radi nešto ozbiljnije s igračima. To u Euroligi je, ajde da kažem, neko čisto održavanje, tonizacije i sve to. Nešto ozbiljnije da se radi s igračima, nemo ni mi pauzu. Imali smo možda 7 dana samo kad je bila neka pauza zbog reprezentacije i to je to. A kako je, dosta ljudi interesuje iz tvoje perspektive, kako izgleda tvoj jedan dan, na primjer, onako, kada da kažeš imate par slobodnih dana, a pred utakmicu ste? Pa znaš kako, Željko je tražio uvijek da igrači budu 45 minuta pre treninga u slačionici. I sad oni imaju na raspolaganju da rade šta god hoće. Znači, mogu da idu u teretanu, mogu da šutnu, mogu da sede 45 minuta u slačionici, da pričaju međusobno, da pričaju o košarci, da pričaju sa košarkaškim trenerima o taktici, o nekim njihovim greškama i tako. Tako da sam uvijek bio malo pre toga na treningu, recimo sat i 15 minuta pre početka treninga i radio individualno sa igračima pre. Isto tako sam ostao i posle treninga da radim ko je hteo, zato što mislim, ono, svako od njih ima neke želje i to ja hoću pre treninga, ja hoću posle treninga da radim. I tako to je otprilike neki moj dan, ono, u Partizanu. Sviđa mi se ovo što si pomenuo, ove individualne treninge. Reci mi, da li istina ona anegdota kad te Lede posle jedne utakmice zvao u jedan uveče da idete da trenirate? Jes. S njim sam imao razne situacije, mislim, ono. To je brat moj. Ono, zgotivili smo se od prvog dana, bukvalno, i on je nenormalno sujeveran. Znači, to vidi se po rancu, nosio grelicu sa sobom, imao neki frižder što je držao pored sebe. Znači, oni su isto kad su mu uzeli taj frižder, znači, kao ruku da su mu uzeli. Tako da, imao sam razne situacije s njim. Da, jednom sam došao u jedan noć u arenu, zvao me i to sva sreća, pa je bila devojka sa mnom, inače ne znam kako bi opravdao to. E, znaš, zvao mi igrač, idem do arene, treba, hoće da šutne malo i to, pa da mu pomogne nešto. Sva sreća, bila je sa mnom tada i bila je sa mnom i u areni isto, pošto smo bili negde po gradu i kao, bukvalno sam došao, ono, obučen, ne znam, ja, ono, u farmericama i to, kao, da mu pomognem, nisam ni bio kući. Tako da imao sam razne situacije sa njim. Imao sam jednom posle treninga, pošto on traži uvek da i pred utakmicu i posle treninga da ja radim s njim individualno, mislim individualno, da mu vraćam loptu ili tako neke stvari, ili teretane ili šta god, i jednom sam ja otišao do WC-a, on je došao sa sve rancem i loptom ispred WC-a, ono ispred kabini, kucao mi kao, gotov trening, ajde, čekam te, ono, da šutre me, kao, dobro, ono, sačekaj minut, brate, samo da izađem, i ono, bukvalno otvoram vrata, on i dalje, ono, lopta, ranac, ispred WC-a stoji, čeka. Sad, ja bih volio da rešiš onu misteriju zašto je Lesor u dres, to je šorc, kakav jeste. Ledev. Što pa, si rekao, Lesor? Da. Oprosti. Pa on maže pred svaki trening, pred svaku utakmicu, maže onu, mislim da je Kreuterhof, ona crvena krema za zagrevanje. I to maže u nekim nenormalnim količinama, tako da taj šorc više nije ni mogao, ono, pere se on svaki put, ali nije mogao. Nije izdržao više od toga i menjali smo mi šorceve i sve, ali to svaki put bude, ono, bukvalno svaku utakmicu ga isprlja toliko da ne može se pere. A to sad što si rekao da te je zvao u jedan ujutro, možda setiš možda posle koje utakmice to bilo? Nisam siguran, mislim da je to bilo posle nekog puta, da li je to bilo neko gostovanje ili nešto, možda neka Hrvatska, nisam siguran. Uh-huh. E sad ja mislim da je on nešto tu loše igrao, pa imao dosta malu minutažu i tako, to je onda je bio ljut na sebe.
i hteo je da... Da, to hoću samo da... Hteo je da istrenira malo. Da, da približimo gledalcima taj mentalitet koji su oni imali. E, možeš da se setiš još nekog takvog slučajeva, slušamo konstantno da je Panter dolazio sat vremena pre, a ostaje sat vremena, sat vremena stvarno, posle. On je možda i najveći profesionalac što se tiče toga. Uvijek je bio i pre treninga i posle treninga tu radio teretanu, radio košarku individualno. Sve što on misli da mu je potrebno u tom trenutku, on baš mnogo vodi računa o svom telu. Mislim da nije on vegan, ali ne jede crveno meso i tako neke stvari. Belo meso jede možda jednom u dva meseca. Bukvalno jede ribu, jaja, salate i tako, pasti to. Baš, baš veliki profesionalac. Kako je na njega uticala ova sezona, ovako, na psihu? Pa, ja mislim da je uticala loše, jer, ajde da kažem, većina nas tu, ono, baš mrzimo da gubimo. Znaš, i dosta teško nam je padalo to gde smo gubili te utakmice, ono, u poslednjem napadu, ili u poslednjem minutu, ili poslednje dva minuta. Baš, baš teško nam je padalo to. Tako da je uticalo je dosta sigurno psihički na njega, to znam i po ponašanju njegovom, i da je bio nervozan u nekim trenucima, i razumem u potpunosti. Kako je držao slačionicu, on je bio kapitan ekipe, je li sve radilo kako treba ove sezone? Pa, u slačionici jeste, nije tu bilo nikakve kao zle krvi. Daleko od toga da je bila hemija kao prošle godine, to se i videlo, ali nije bilo nikakvih sad svađa ili tako nečega. Stvarno, sad Kevin je prvi put kapitan u životu sad što je u Partizanu i nije to na nivou na kom je, recimo, bio Novica kad sam ja došao u Partizan ili Zagorac godinu posle toga. Ipak oni znaju kako na drugačiji način treba biti kapitan u Partizanu i, recimo, u, ne znam, Makabi, u Milanu ili tako nekom timu Fenerbahča, recimo. Pa baš zbog toga što si rekao, prošao si kroz tri, to jest imao si priliku da sarađuješ sa tri različita kapitena, sa Novicom, Zagorcem i Panterom, možeš li neku paralelu da nam daš kako je Zagorac držao tu stačionicu pod okupom, kako je to radio Novica, kako je Panter? Da li je postojala neka razlika? Pa, Novica je stara škola, onako, skroz, i neka moja filozofija je najbliža njegu, i on je držao celu stačionicu, sam igrač i sve to, znalo se ponašanje, znalo se sve, kod Trinkjeri je isto, Trinkjeri ima neka pravila što se tiče, ono, kad se ide timski na ručak, ono, u hotelu i tako to, gde je, recimo, Novica, ono, kupi celu ekipu, svi dođu, jede se dok ne završi poslednji. To je prvo svi čekaju ispred vrata da se skupe svi, onda ulaze svi zajedno kao tim, jede se, nema telefona, nema ničega, posle jela čeka se završi poslednji igrač, da ne bi otišli svi, jedan da ostane sam da jede, i onda svi kao tim napuštaju salu za ručak. Izvinite. Ajde sad da uporediš to sa nekim Panterovim metodama. Nije uobičajeno uopšte u Partizanu da kroz istoriju da stranac bude kapiten, pa ako možeš malo da približiš kako se on odnosio kroz te neke eklatantne primere prema saigračima. Pa dobro, on nije bio ekstreman sad da je radio te neke stvari, skroz je drugačija atmosfera, drugi tip igrača je bio tu, ali on stvarno i sa trenerima i sa igračima pričao kome god je bio potreban razgovor ili ako je on mislio da je nekom potreban razgovor. Znači, ono, naročito sa mlađim igračima. Ako imaju nekih problema, ako su igrali loše i tako neke stvari, on je uvek, ono, ostajao posle treninga ili posle utakmice duže da priča s njima, da im da neki savjet, ako treba i utehu, šta god. Tako da, dobro radi on taj posao. Na drugi način, ali je dobro. I kakav ti on ostaje ovak utisak kao osoba? Ne pričam o igračkim kvalitetima, ali kao osoba kroz ove godine u Partizanu. Pa ja ne bi imao baš ništa loše da kažem za njega. Baš ništa, jer stvarno, ono, kad god je nešto trebalo, on je uvek bio tu. Znači, ono, šta god da treba, uvek se javi, uvek odgovori na poruku. I sada, evo, kad je otišao, isto čuli smo se par puta, svaki put odgovori na poruku. Momak za primjer, stvarno. I u profesionalnom smislu i u privatnom. Da li znaš možda nešto, kako njemu pao ovaj odlazak iz Partizana? Pa nisam siguran da mu je palo lako baš. Zavolio on stvarno tu, zavolio i Srbiju i Partizan i navijače i sve to. Mislim, videlo, on shvatio je
još prve godine, ono, koliko navijačima znači, koliko znači Partizan, koliko znači pobjede, koliko znači i Željko što je došao. Tako da pogađalo je dosta njega to onako emotivno kad ono, ga zagrli dete, krene da plače ili tako nešto, ono, sreće. Bilo mu je jasno gde je došao i koju ulogu ima i mislim da je radio to dobro do kraja. Koliko se on negde promenio kroz godine u odnosu na prvu i ovu sad poslednju godinu? Promenio se dosta. Promenio se dosta. Možeš kroz neke primjere. Pa ja mislim da je on generalno bio deklarisan pre Partizana kao neki ono individualac koji ono služi samo postigne poene i sve to. Ovde posle te prve godine on postao vođa. Ja mislim da on u jednom timu pre toga nije bio vođa. Možda je bio ono najbolji skorer i sve to, ali nije bio vođa. Ovde to je on pričao u mnogim intervjuima da ga je Željko naučio mnogim stvarima, da igra pametnije, da umi da podeli loptu i tako neke stvari. Tako da mislim da je baš dosta napredo. On kaže da je napredo dosta i kao ličnost, ne samo kao igrač. Da li je on možda bio najspremniji igrač sa kojim si imao priliku da sarađuješ? Pa jedan od, sigurno. Mislim, tu bi morali da stavimo i Aleksu Avramović isto, koji je stvarno stvarno dosta radi. Uvek mora da kaže hvala za zemu. Da, da. Uvek ono, dosta radio na svom telu i brine se o tome, tako da recimo da je on isto jedan od njih. Corey Walden mislim da je bio isto dosta spreman. Kako gledaš na Aleksinu sezonu i na sve ovo što se dešava trenutno sa njim? Neizvesno je da li će, možda kad izađe, možda bude i već rešeno šta će biti. Ali kako ti gledaš kroz sve ono što je on proživeo, što na parketu, što van parketa, zato što prema mom mišljenju mislim da je neosnovano kritikovan za neke stvari koje je radio što se tiče van parketa. Pa da, mislim, ja ne podržavam to što ga kritikuju. Ipak na kraju krajeva, ajde, nama to jeste život, ali na kraju to sport. To je sport i sad sastavni deo tog sporta je da se gubi i da se pobeđuje. Ne može niko stalno da pobeđuje. Tako da svako, što se tiče i trenera i igrača, imao tokom svih ovih sezona i uspone i padove. I mislim da je ružno da ono, u jednom trenutku nekoga veličaju kao ono, da je on heroj nacije zbog svetskog prvenstva i onda odigra dve, tri utakmice loše za klub ili za reprezentaciju i sad je on odjednom ono, zločinac i to ono, svi ga mrze i to, meni to nema nikakvog smisla. Baš nikakvog smisla mi nema to. I mislim da on to ne zaslužuje ni kao osoba, ni kao igrač. Aleksa je heroj, a ne zločinac. Ma, heroj, da. Kako je bilo raditi sa njim? Znamo svi njegov temperament, karakter, onako eksplozivna je osoba. Ma jeste, on je pun energije. Znači, pun energije i konstantno on zuji negde. Tu je slačionica, teretana, teren, kancelarija tamo, ovamo, physio room. Znači, on konstantno juri negde, ali on donosi jednu neverovatnu pozitivnu energiju. Iako kad dođeš na trening i na raspoložen si, bukvalno ti prenese svoju energiju, onako pozitivno. Baca li glupe čačanske fore? Moram ovo da pišem. Baca, naravno. Baca, naravno. I šta kaže Aleksa, gde je najbolje pečenje u Čačku? Je vas vodio negdje? Pa nije vodio, nije vodio nas Željko. Željko nas je vodio. Kod Dragiše. Pa kod Dragiše, da, naravno. Aleksa je preporučio, tu si mi pričao ti neku teletinu, ja mislim, kod Nemce. Kod Nemca, kod Nemca teletinu, da. Aca Matović, on nas je vodio na čuveni giros. Čačanski giros, neki ima i pizza giros. U Rimini. Sa nekim sosem, ne znam ja šta je to. I to mi je ostalo na kurezanu u sećanju baš. Čoveč, ovo gladek sada. To je meni omiljeno nešto na svetu pa, što postoji. Kakva reklama, sad se svi u Čačak samo. Rimini, čuveni, pivce i giros pice. Ja mislim da nema bolja kombinacija. Koliko god čudno zvuče. Da, ja sam imao prvo ono, predrasude kao giros pice ili giros kao da nije unutra caciki, nego neki drugi. Zamisli, ja kad sam dovodio devojku u Grkinju, kaže mi pizza giros, njoj nije bilo dobro, ono, ali kad je otišla, odmah promenila mišljenje, kaže, pa nije ovo toliko loše, znaš. Tako da to mi je ono, omiljena hrana iz Čačka. Da se vratimo malo, da zaobiđemo kulinarske teme. Šta ćeš se vraćaš na bicepse, pa moram i ja o nečemu da pričam. Cijelu emisiju, doveo me da me proziva cijelu emisiju. Hteo sam da te pitam,
Pričamo o nekim najvećim radnicima sa najvećom energijom i tako, ali hoću da te pitam, možda neki najpodcenjeniji radnik ili najpodcenjeniji što se tiče fizičke spreme, da si mislio da, ok, naravno, to je vrhunski nivo i niko ne može da se podceni, ali da je neko prevazišao tvoje očekivanje. Pa, iskreno, Dan Tegzu. Možda nisi očekivao taj odgovor, ali on. Zašto? On je došao u klub sa ono... Ja, svi skup kilograma, jel? Pa da, ima jedno desetak sigurno. Mislim da čak nije ni putovao neki pripremni turnir zbog toga da je ostao u Beogradu. Da radi individualno, tako da on, ali ono, kad ga vidiš na terenu, on leti. Bukvalno leti. Ono, i brzina, eksplozivnost, skočnost, sve. Koja je tajna? Pa ne znam, mislim da ono, ne znam šta je radio pre toga. Mislim da ima generalno on i dobru genetiku, dobro telo, mislim da je dobro radio u NBA-u, on je bio pa jedan od najvećih mladih nada u Australiji u tom, mislim da na nekom svetskom prvenstvu da je on čak bio MVP. Tako da, on je bio i dobar pik na draftu, posle toga ima malo problema sa povredama, nažalost, ali ono, strašan igrač. Kako su tvoje situacije sa njim? Pa, znaš kako, on je onako baš dobrica jedna i bukvalno radi šta god mu kažeš sad, znaš, on je došao sa nekog najvišeg nivoa na NBA gde su uslovi nerealni i posle toga, ono, mislim da mu je on prvi da, ali radi u Barceloni, radi je u Partizanu, to sad da kažem, ajde, da su možda uslovi u Partizanu nisu kao u NBA-u ili u Barceloni, ali njemu to apsolutno nije ništa smetalo, znači on je radi šta god mu se kaže, kako mu se kaže, tako da zadovoljan sam bio sa saradnjom. Što se Egzuma tiče, javio se neki skepticizam oko one njegove povrede posle Madrida. Neki ljudi su sumnjali u tu povredu. Možeš li da nam opišeš kako je on stegao zube i izašao? Pa, ja mislim da je negdje isplivala ta slika. Ja čak možda imam tu sliku u telefonu kako je izgledao njegov prst. Mislim, taj prst je bio ceo modar, bukvalno ceo. Njega je bolelo to dok hoda, ne dok trči, tako da je on na lekovima igrao sve vreme, bukvalno na lekovima. Kako ste vi svi proživljavali taj period? Tu seriju, ajde, konkretno, zato što utisak je da o svakoj utakmici može da se snimi poseban film. Šut za pobedu, pa tuča, pa tragedija, pa veliki preokret, pa sve živo. Ti verovatno možeš da pričaš o tome 45 sati. Ali kako ste vi to proživljavali kao klub, kao igrači, kao treneri? I ti, kao ti si rođeni pobednik. Da, da. Kako si ti to doživio? Jako teško. Jako teško. To se videlo i u onim prvim utakmicama play-offa ABA ligi. Mi smo izgubili prvu utakmicu odmah od studentskog centra. Ja mislim da to je bio ono raspad sistema. Znači, bukvalno dođemo na trening i ćutimo svi, ono kao ne znamo šta da kažemo. Ja tu utakmicu, drugu utakmicu u Madridu nisam putovao. Ostao sam da radim, ne znam sa kim individualno, ali sam putovao petu utakmicu i na poluvremenu smo vodili ne znam koliko. I ono, bukvalno mislili smo to je to i onda se desilo stara garda iz Madrida, ono, postavili zonu, trojka, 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 bukvalno šta god su bacili, ušlo je. I ono, ne znam kako bi opisao osjećaj taj, ono, da bukvalno, ono, kao na sahrani, znači, narednih par dana, ono, na treningu, nismo znali ni šta da pričamo, ni o čemu da pričamo, bukvalno kao i da se skoncentrišemo za play-off ABA ligi i trebalo nam je dosta vremena da... Na kraju sve ispalo dobro, ali trebalo nam je baš dosta vremena da se dovedemo u red. Je bio neko koji je istupio, koji je rekao, okej, momci, ajde, desilo se to što se desilo? Pa Željko. Uh-huh. Željko, mislim, on imao u karijeri, imao je vjerojatno dosta tih situacija, mislim, dosta imao je sigurno, tako da on je ono, bilo, prošlo, gledamo dalje i to je to. Ne možemo se vratiti unazad. Ja, možeš da nam otkriješ neku tajnu, šta se tu desilo, kako ih je vratio na pravi put. Partizan je uspeo da uradi nešto na što je čekao Vuče. Partizan je osvojio posljednju titulu kada? U ABA ligi 2011. Čini mi se 12. da je bilo u Laktašima. Kako ste uspeli da izađete iz svega toga? Pa to je ono što sam pričao malo pre. Imali smo neverovatnu hemiju u ekipi. Znači, svi tri igrači su se van treninga družili, pa je da kažem, svakodnevno skoro. Je li imao neko ko je lupio, ako, ne računajući Željka, kao što si rekao,
koje, od igrača koji je tu malo odstupio od drugih, koji je dao vetar u leđa drugih. Ja mislim da su oni išli negde na igrači, kao da su išli negde zajedno na, na večeru i to posle tog poraza, par dana posle toga, i da su pričali. I sad generalno, ajde, ja sam dosta vremena provodio u slačionici s njima, ali kad su te neke situacije, ja sam volio da izađem. Koliko god da sam ja bio u dobrim odnosima sa njima i koliko god nisam prenosio stvari ono, treneru i tako neke stvari, uvijek sam ih puštao da te neke stvari sami pričaju. Zato si i voljen od strane njih toliko, pa, koliko jesi i poštovan pre svega. A sa kim si ostvario neki najbliskiji odnos kroz godine? Pa ima dosta igrača s kojima sam i dalje u kontaktu. Recimo, pa Novica je jedan od njih. Novica je ono završio pre 3 godine karijeru, ja se s njim čujem. Pa ajde, kažem, jednom nedeljno, jednom nedeljno. Čujemo se stalno, idemo, pijemo kafe, idemo na, na doručak. Kad god mi je nešto trebalo, on se odazvao. Evo, sad smo organizovali neki humanitarno-memorialni turnir u Ćupri, on se pojavio tamo, vratio se sa odmora ranije, tako da ne znam šta bih rekao za njega. Jedna velika ljudska gromada, onako. Možeš neke, kroz neke primere da, da nam objasniš šta je on sve značio za, za Partizan tih godina? Pa, mislim, on je, što se tiče u tom igračkom smislu, on je bio ono stup Partizana. Sve mlađe generacije koje su dolazile tu su gledale na njega kao uzor i on se stvarno ponašao tako. Stvarno se ponašao tako prema njima. Bio je strog, ali on je sve to naučio od prethodnih kapitena koji su bili. Tako da, stvarno ne znam šta bih rekao za njega osim te reči hvala. Bukvalno dođe igrač 16 godina, traži neke gluposti, on mu kaže ajde, idi skupi lopte tamo i to je to. Znaš kako. Isto tako ostane sam posle treninga, 3 igrača od 16 godina, on im vraća lopte. To sve govori o njemu. A ko ti je bio najzanimljiviji u razgovoru, u nekom, neki najzanimljiviji odnos da se, da si ovaj, kao ličnost ovako? Pa kao ličnost, da ne zahvalno je pitanje. To, da, ima, ima baš dosta. Ja sam sa većinom igrača u dobrim odnosima, znaš, i uvek sam volao da pričam i sa strancima i sa našim igračima. Sad, znaš, volao sam da pričam i sa Birčom i sa Zagorcem i sa Jaramazom. Sa Jaramazom sam sarađivao 2 puta i ono, dok je bio u Partizanu tu na početku i posle, sad kad se vratio ove, ove posljednje sezone. Tako da, ima baš dosta igrača i od stranaca, recimo, i sa Nanelim sam u super odnosima, sa Cody Miller McIntyre-om koji je prešao u Zvezdu Svetu, s njim sam u super odnosima, s njim se i dalje čujemo, on je čak bio kod mene kući, u Ćupri, tako da... Možeš li da ispričaš malo to, ono, njegovu obsesiju prema Vukovima? Pa da, on ima tu, tu obsesiju prema Vukovima, čak on ima, ne znam koliko si pratio njegov Instagram i to ima kad se obraća svoji publici na Instagramu, kad se obraća kao Cody Miller McIntyre, kad se obraća kao Vuk, kao Vulk. Tako da imam drugu Ćupri koji uzgaje ove čehoslovačke vučije pse koji su psi koji najviše liče na, na Vukove i on ima želju da ih vidi, da, da kupi štene ili zato nešto. Zato sam vratio. Da. Tako da, tako da sam ga vodio jedan dan tamo. Šta kaže za Ćupri? De je klopao? Mako, mi volimo malo ljutu. Klopali smo pečenje neko tad, ne znam tačno gde. Klopali smo pečenje, onda smo išli, ono, šetali malo po gradu. On je hteo da šeta te pse, imam slike, pokazat ću ti posle. Tako da, zanimljivo je bilo. Ovo je malo i gastrokošarkaški podcast, da, molim da. Lepo. Da, da, ono, s alkoholom doziramo. Mislim što se tiče priče. Evo, alkohol još nemamo kao sponzora, neko polako sa alkoholom. No, si rekao još, da. Ajde, spomenuo si Nanelija, znamo svi šta se desilo krajem ove sezone. Kako je uopšte ta situacija i ta tuča uticala na, na atmosferu u klubu, kako je uticala na njega? Pa ja mislim da nije uticala ni na njega, ni na klub. Ja sad ne mogu sa sigurnošću da kažem šta se desilo, jer u tom trenutku nisam bio tu. U tom trenutku su bili samo njih trojica tu. Svi ostali su izašli tek ono kad je tuča počela, snimak sa kamere je nestao, tako da znam priču šta su mi rekli treneri, igrači iz Zvezde, šta su mi rekli iz Partizana i to je to. Sad, da li je to uticalo na njega? Nije. On kaže da se branio. To je to. Mislim, ja
Nemam ništa loše da kažem ni za Lazarević, za njega mislim da je dobar momak, svako može da se desi greška, mislim da to su neke stvari koje jednostavno dese se. Mislim, ono, igraš i basket, rekreativno, futbol, pa se pobijaš s nekim, pa sutra dan sedite i pričate ponovo. Nadam se da se to završilo na tome. Kako je Željko reagovao na sve to? Pogotovo on koji ne voli nasilje, koji uvek propagira onako ruku pomirenja da Crvena zvezda pruži Partizanu, Partizan prvo zvezdi. Isto njemu nije bilo jasno šta se desilo i mi smo tražili taj snimak da vidimo, no, nismo mogli da ga dobijemo. Na kraju on odlučio, to je bila Željkova odluka da James ne igra tu utakmicu, da bi zaštitio možda i njega i tim i sve to. To je njegova odluka i ja poštujem to. Znamo svi kakav je karakter i kakav temperament ima Naneli. Kako je on odreagovao na tu situaciju da bude, da mogu da kažem, izbačan, da bude sklonjen iz tog finalnog rostera za Kolosa? Pa, iskreno, nije bio ljud, bio je tužan. Bio je tužan zato što ne može da pomogne ekipi. I on se sve vreme u slučajnici izvinjava igrače. Izvinite što sam uradio to i to, izvinite, moja greška, žao mi je što ne mogu budem s vama. Odluka trenera i to je to. Da, i da sad ulazimo polako u taj finiš sezone. Sad mi je palo na pamet i dešavale su, ok, to su pitanja u pitanju finala regionalnih takmičenja i KLS na kraju. Ispada svake godine da bude ultra zanimljivo zbog nekih drugih situacija van parketa. Jel možeš da objasniš šta se desilo kada je Zvezda dobila službenim rezultatom 20-0? Šta? Ja mislim da tu nikom nije jasno. Jedan kaže da... Mislim, ja sam bio u hali kada je speaker rekao da se utakmica odlaže za sutra. Postoji tu nekoliko verzija priče, ti si, pretpostavljam, mogao... Znam da možeš mnogo bolje od nas da opišeš šta je tu u stvari. Vidi, mi smo bili na terenu dok je Zvezda bila u slačionici sve vreme i čekali smo da li će da se nastavi i ne. Sudije su izašli i rekli da se utakmica nastavlja sutra u 7, tako nešto, da, pošto hala nije bila prazna i dalje. A sudije su došle kod koga? Ne znam, nisam siguran sa kim su pričale. Ne znam, verovatno bi tu trebalo se priča, ne znam, ono, možda sportski direktor, ne znam, team manager, stvarno ne znam sa kim su pričali, jer to se sastanu predstavnici klubova i sudije i onda se kaže, ništa nam igrači, ono, na tuširanju mi bili u slačionici, u kancelariji, pričali o tome, o utakmici sutra, šta, kako, trening, kad, i ono, u jednom trenutku, ne znam koji ušao i kao, evo, izlaze na teren ponovo, i kao, ko izlaze na teren, šta, kao Zvezda, ono, sa sudijama. Ništa, znači, nikom tu ništa nije bilo jasno. Ja sam, kao i uvijek, imam dosta prijatelja u Zvezdi. Izašao sam na teren, pozdravio sam ih aplauzom, čestitao sam svima. To je to. To su neke stvari koje sam ja mogu da uradim. Je li istina da je dosta igrača otišlo kućama kada je prekinuta utakmica? Pa... Da vam je bilo rečeno da idete... Da, rečeno mi je bilo da idemo kući. Sad... To je prošlo već, ja ne znam koliko od utakmice, sad ja nemam predstavu o vremenu tu tačno, ali možda sat i nešto, dok se ono ispraznila hala i to. Mnogi igrači su se istuširali, otišli su, nisam siguran, znam za Smita da je ostao, da je on i dalje bio u slačionici, možda još jedan igrač. Mi su i ostali, kad smo zvali, Aleksa je pričao na video pozivu sa Nikolićem, sa sudijom. Bukvalno, mi stojimo na terenu i neko fizioterapeuta zove Aleksu i kako se zove... I Aleksa kao, gde šta radite to, gde ste mi kao u areni, brate, vi okrećemo ono kao Zvezda, znaš šta, i čekaju da se podbacuje lopta. I on kao, daj mi Uroša Nikolića, ja pričam s njim i on daje nešto, da li mu je poslao poljubac, nešto se zezali preko telefona. Uglavnom, to se... Što to se tako završi. Što mene čudi to uopšte, majko je. Pričamo dosta o Partizanu, mislim, pričamo sve o Partizanu, a nismo spomenuli kakav odnos imaš sa Željkom Obradovićem, naravno on je ono što Partizan predstavlja danas, kada si došao, kako si imao svest u njemu, koliko je možda on drugačiji od onoga što si ti zamišljao. Voleo bih, ti si jedan od retkih koji je preživeo taj kat posle
Saše Filipovskog, yes, tako. Aca Matović je bio. Aca Matović je bio posle. Kako je bilo? Ti si ostao tu jedan od posljednjih Mohikanaca. Pa da, znaš, to je interesantna priča. Ja sam u tom trenutku radio u jednom fitness centru, u Carpe Diemu, kako se zove, i držao sam trening baš tad, u tom trenutku. I sad znali smo da je došao Željko i sve to, i otprilike svi smo očekivali da niko od nas ne ostaje u klubu. Tako da, ne znam, sad mene zove, na primjer, Dule Kecman, kao, ili imali smo neku grupu zajedničku, i on kao, nisam više u klubu, sad su me zvali, samo da javim svima da znate, zove me Popove, koji je bio scout, kao, i on isto, ista priča, zove me Alen Kondicioni, kao, Luka, sad me zvao Zoran, kao, nisam više u klubu, kao, ja sam pitao i za tebe, rekao mi, javit će ti on lično, i to je to, znaš, ja kao, ma, svi idemo iz kluba, brate, znaš, kao, očekivao sam to. I ja radio trening i, ono, ne, da li sam završio, treba da mi krene sledeći, uzimam mobilni, imam propušten poziv od Zorana i poruku, kao, javi se kada budeš mogao, samo na kratko da ti kažem nešto. I ja kažem ovim drugim trenerima, i kao, ako dođe klijent ili nešto, kao, samo da dva minuta idem do druge sobe da dokrenem Zorana. I ja sad odlazim tamo, zovem ga i on kao, čao Luka, kao, samo da te obavestim, znaš, došao je Željko sa svojim stručnim štabom i sve to, kao, nema mesta, kao, znaš, kao, svi drugi su dobili otkaz, ali ti ostaješ i dalje u klubu. I ja sad, on u šoku, znaš, kao, ne znam šta da kažem. Ja, Balša ono, Koprivica, onog doba. Buko, da. I ja kao, hvala, ono, hvala na poverenju, znaš, ono, ne znam šta da kažem, nisam ni u najluđim snovima, ono, sanjao da mogu da radim sa Željkom, i sad ja se vraćam nazad, ono, na trening, tu stoje ljudi, bilo njih 5, 6, 7, ne znam, i kao, šta je bilo, ja kao, postojem u Partizanu, znaš, ono, kako ti to reakcija, brate, ono, kao, raduj se nešto, znaš, oni kreću, skaču, daj popijemo rakiju, ovo, ono. Sad, meni je tu bilo glupo, znaš, kao, to su sve ljudi s kojima sam ja sarađivao dve godine, i ono, provodili svaki dan zajedno, i nisam ni mogao iskreno zbog njih da se radujem, kako sam trebao možda. Šta, a kako tvoj mozak reagovao na informaciju da ćeš raditi sa Željkom Obradovićem? Pa ne znam, meni sve to bilo nerealno, uopšte nisam to, znaš, shvatao tako, zato što to sam pričao tebi, ono, ne znam, možda dva meseca pre toga kumi šalje, ono, link YouTube kao, ono, Angry Moments Željko. Znaš, ona čuvena kompilacija gde on tu, ono, da Tomea Slukasa, ono, zato konferencija za... Zato nisi bio toliko sredstvo što ostaje. Da, ne, ja gledam, ono, kao, znaš, smemo se on ja, i on me zove i kaže mi kao, jel bi volao da radiš kao, sa Željkom, kao, i to, ne pitam, jel bi mogao da radiš sa Željkom, ja kao, pa što ne bi mogao, pa kao, znaš, on viče stalno to, ovo, ono, nešto, kao, bi mogao da viče tako na tebe, rekao, pa što da ne, znaš, ono, imao sam ja pre toga i mnogo gore trener u tom smislu od njega, tako da, kao, mogo bi da radim, nije mi problem, i onda se desi ta situacija posle 2-3 meseca da on dolazi u Partizan i da ja ostajem da radim sa njim. Jel viče? Pa znaš kako, viče, ali ne toliko, više na igrače sad, znaš, ono, kad je nervozan, samo ne, ono, ne postavljaš glupa pitanja ili tako nešto. Ili ne postavljaš pitanja. Pustiš ga malo da misli skuder i sve to, inače ovako je super za saradnju. Pa super je za saradnju. Kakav je, ajde svi znamo otprilike okvirno kakav je Željko, kakav je Trinkieri. Mene zanima Sašo Filipovski i njegova joga, bre. Kako je to izgledalo? On je malo na onako, malo da kažem, čudan lik, ali je svoj. Pa jeste. Znaš kako, meni je mnogo ružno da pričam bilo šta loše, jer stvarno nemam šta loše da kažem za njega kao i kao trener i kao čoveka, zato što je on došao u jednom mnogo teškom trenutku u klub. I on je Šćepa i Jaca, znači ta sezona je bila u svakom smislu katastrofa, prvo i Partizan i Zvezda kad igraju bez navijača, to nisu isti klubovi. Mi smo celu tu sezonu igrali, ono, sa zatvorenom halom, tako da mislim da nije on bio u pravom trenutku tamo da bi pokazao šta zna. I on, i Šćepa, i Aca, mislim, Aca i dalje u Partizanu, šta mogu da kažem za njih, ono, oni su svoj posao radili kako treba. Kakvi su njegovi treninzi bili?
Jesu bili malo onako zahtjevniji ili lakši od Željkovih i Trinkije? Pa, mislim da su bili lakši. Mislim da su bili dosta lakši. Dosta lakši od njih. U principu i Željkovi sad zavisi sve od perioda, ali to se desi kad igramo, ono, vežemo par utakmica loše, pa on mora pritegne situaciju, pa onda bude ono kao težak trening, inače nisu to stalno teški treninzi. Niti ima prostora za takve treningi u Euroligi. Kako ste doživljavali tu celu sezonu? Kako vam je pala bez publike, pa rezultati nisu bili na nekom nivou na kome su bili prethodne sezone? Mislim da su tada ljudi možda čak i više očekivali nego sad ovih sezona. Ta sezona je ono, bukvalno, sezona je ispakla, ono, ne znam šta da kažem. Dođeš na utakmicu kao da si na treningu, ali bukvalno kao da si na treningu, ono, prazne tribine skroz, baš onako nešto što nije karakteristično za Partizan, jer mi gde god da igramo, gde god smo igrali do sad, ono, da li je kući ili gostovanje, uvijek je bila puna hala. Tako da je to bilo ono, baš čudno. Kako tebi pala? I ti si neko ko voli publiku, ko voli tu atmosferu, ko voli taj pobednički mentalitet. Pa, palo mi je dosta teško jer, znaš, kod tih nekih situacija ja stavljam pritisak, ono, sam sebi, kao šta ja mogu da radim da to bude bolje. Ali to nije kao da jedna stvar nije funkcionisala, nego nije funkcionisalo ništa. Baš ništa, mislim, tada je i budžet bio mnogo manji i to, nismo imali ni publike. Generalno loša atmosfera, ono. Cijela sezona je loša bila. Tako da, baš mi je teško palo. Bio sam nervozan cijele te godine, ono, nisam bio ni raspoložen, tako da, ne znam šta da kažem, imali smo utakmicu, ono, mislim da Hrvatski savez ne da svojim klubovima da pomeraju utakmice, da odlažu, nego, na primjer, igraš ABA ligu u nedelju, u subotu ti zakazali Hrvatsku ligu, ti mora da igraš i to. Mislim da je nas jednom dobila Cibona, da su igrali uveče utakmicu, da su putovali i odmah igrali utakmicu s nama i dobili nas, ono, posle produžetaka, sa šest igrača prilike. Eto, to je takva sezona bila, ono, baš katastrofa. I jeste se osjećali svi nekako beznadežno na kraju te sezone, zato što je, to je verovatno najniža tačka u kojoj je Partizan bio u istoriji. Pa jeste, i tokom sezone i na kraju sezone, znaš, ja sam ti neko, to sam pričao s njim, ono, koje je kao dete kad gubi. Ali bukvalno kao dete. Znači, ono, hoću da plačem, hoću da se pobijem, hoću, nemam pojma ni ja šta sve, da izađem iz svoje kože, sramote me od samog sebe. I onda se meni dešavalo da, na primjer, sednem, ono, u kola i vozim se 2-3 sata posle utakmice, ono, po gradu. I šta me je radovalo, desilo se par puta da na semaforu sretim nekog igrača koji radi isto. Ali bukvalno, ono, stojim na semaforu ovako, i, brate, svira mi neko i otvoram prozor, Jaramaz, pored mene, šta radiš ti u jedan noć sad? Kaže, brate, ne mogu spavam, znaš ono. Jednom sedim na parkingu, ono, ispred hale sportova, isto u kolima, sedim, ono, prošlo 3 sata od utakmice. I svira mi neko, otvoram Gorda. Kaže, šta radiš ti ovde? Kaže, brate, ajde dođe, sedimo zajedno. Sedim u kolima i ćutimo zajedno i to je to. Next. Ko je najviše mrzeo da gubi od svih tih igrača? Kome je to najteže padalo? Zek, Gorda, ko je tu još? Pa ima dosta igrača, ali Zek je onako, Zek bi uradio sve da dobije, ali baš sve. Znači, on, Željko im daje neke igrice da igri ono pred utakmicu i tako to neko takmičenje, svaki put laže. Svaki put laže. Znači, ono kao, gađi u timu trojke i sad ko prvi stigne. Znači, on laže, on da jednu trojku, on broji tri odmah, znaš kao, znači, to je svaki put tako bilo. Svaki put, neverovatno. Znači, uradio bi bilo šta, ono, da nekom izbije loptu, da je šutne, da ode sa strane, da doda nešto, da nekom oduzme i po svaku cenu mora dobiti. Je bilo nekih kazni za to? A nije, mislim, to su sve bile igre, znaš, nego ono, provalili su posle svi da laže, pa su počeli da mu broji i onda nije ni moglo. A ja rekao i drugi su počeli onda da laže. Pa A kak, i Aleks je neko koga krasi isto to. Kakav je neki njihov odnos u tom nadmetanju bio? Pa, Aleks i Zeka. Znaš kako, tu je bilo takmičenje takmičili su se među sobom visoki igrači i na drugom košu bekovi. I onda je, ono, Aleks je uvek onako burno slavio svoje pobede u tim igricama, znaš kao, iako se igra 15-ak tih igrica u roku od 20 minuta, on je svaku slavio, ono, kao,
gol u Ligi šampiona. To svako čuje da je on pobedi. A kome, ajde sad sam te pitao kome je najteže padao taj poraz. Možeš i da nam kažeš kome onako najlakše on padao. Ko nije, možda je malo, ajde, nezahvalno pitanje, ali ko nije osjetio tu emociju Partizana po tebi? Neki igrač kojeg bi izdvojio? Pa, ne znam. Ne mogu da kažem da postoji neko ko nije osjetio emociju Partizana, ali mogu da kažem da stranci drugačije shvataju to. Mislim, verovatno kao što bi mi shvatili negde u inostranstvu. Oni ne mogu da doživljaju Partizan i Zvezdu kao što doživljavaju ljudi u Srbiji, isto kao što neko u Španiji ne bi mogu da doživljava Real Madrid i Barcelonu, isto tako. Kad igra za jedni i drugi, verovatno biti kao, na primjer, velikom Zvezdašu ili Partizanovcu, lakše biti palo da izgubiš s Real Madridom nego da izgubiš sa Zvezdom. Tako da, znaš ono, ajde da kažem da su neki stranci možda malo lakše podnosili poraze, ali daleko od toga da je bilo ko bio ravnodušan ili da ga je bilo baš briga da li pobeđujemo ili gubimo. Na kraju krajeva, to je posao i od tog rezultata njima zavisi dalje do karijere. Pa, samim tim proizilazi pitanje sa kim ti je možda bilo ovako najteže da sarađuješ? S aspekta tvoje... Da, se niste poklopili kao ličnost ili... Pa, znaš kako, nisam imao ni sa kim sam imao problema kao to što se tiče saradnje, jer ja pre svega zbog mojih godina i zbog karaktera nisam hteo da se postavljam bilo kome tu kao da sam ja neki šef ili nešto, da oni moraju da slušaju, mislim da moraju. Da kao ono, rekao sam tako, mora bude tako i to je to. Znaš, ono, sve je bio stvar dogovora, ali baš zbog toga su igrači mene poštovali. I sad, nisam imao te situacije, imao sam jednostavno situacije gde igrači teraju mene da jedem s njima u teretanu, a imao sam igrače koje sam ja video da im treba teretana, možda su malo ono lenji, pa kao je, morao sam ja njih da vučem kao, ajde teretanu, treba ti to, ajde, mora da radimo ovo, moramo da radimo ono. Tako da, što se toga tiče, ali sad da sam imao sa nekim, ono kao neke probleme ili bilo šta, ja za 5 godina nijedno. Ali bukvalno nikad mi se nije desilo da igrač odbije i kaže neću da radim. Nikad se nije desilo. Jesi imao situaciju, recimo, da neki igrač, ne mogu da kažem da ti ne veruje, ali da više veruje nekim svojim metodama, da proba na taj način da mu ti pokažeš kako treba i onda kaže, aha, sad vidim zašto je to tako. Imao sam dosta tih situacija i ja nemam ništa protiv toga, znaš. Mm-hmm. Kad se radi timska teretana, svi moraju da rade, kako kaže trener, i to je to, ako hoćeš da radiš nešto individualno, ako imaš neke svoje stvari, može da radiš bez ikakvih problema. Mene kogod pita za savjet, ja mogu da mu dam da li treba nešto dodatno da radi ili nešto manje. I, ajde da kažem, skoro svi su ono, slušali te savjete i usvajali, a sad ono, Bata je isto u klubu čovek ono, koji ima toliko bogatu karijeru, radio sa velikim trenerima u velikim klubovima i sve to najlogičnija stvar kad neki novi igrač dođe u klub da više veruje njemu nego meni. Što je normalno, to bi svako uradio, to bi radio i ja. Tako da na početku je verovatno trebalo vremena nekim igračima da se opuste, da vide kako ja radim, šta radim. Na kraju sam uglavnom sam ja radio te individualne teretane. Bata je radio tu timsku više i sastančio sa Željkom, on imao to pre svakog treninga da se nađe, da se dogovore oko treninga. Ja sam uglavnom bio u teretani s igračem. Kako je bila saradnja sa Batom Zimonjićem? Svi znamo koliko je on uticajan u tome pa što super, radi, koliko je uspešan. Znaš kako, on je prvi koji me bacio u vatru. Znaš, i meni je to mnogo prijelo. Meni je to mnogo prijelo jer smatram da tako najbrže učim i sve to bukvalno. Mislim da kad je on došao, prva utakmica koju smo igrali, prvo gostovanje, ja sam putovao. I te prve sezone je putovao malo više on, ja sam malo manje, druge sezone smo putovali pola-pola, sad ove treće sezone sam putovao uglavnom ja. Putovao je on, ali uglavnom sam ja putovao. Tako da, beskreno sam mu zahvalan, dao mi je šansu da radim sa njim, sa Željkom, da ono, budem u Euroligi, da osvojim titule s Partizanom, da ono, naučio sam mnogo toga od njega. Tako da, beskreno sam mu zahvalan, to sam rekao i njemu i Željku i naravno svim ljudima sa kojima sam sarađivao i sa Vladom Radonjićem, naravno. Sa njim sam možda najkraće sarađivao, ali eto i oni, da kažem, ostali smo prijatelji, čujemo se stalno, viđemo se stalno, on je sad u Zvezdi svaki put, ono. Kad god je utakmica, kad se sretnemo, Reni, nema šanse da ne stanemo bare malo da pričamo. I
Tvoja priča sa Partizanom je sada završena. Jeste. Kako gledaš na to, kako je došlo do odlaska i kako si ti to sve prihvatio? Pa, znaš kako, to je bila moja odluka neka da odem posle 5 godina i to je jedna od ono, najtežih odluka u mojoj karijeri do sad sigurno, a verovatno i do kraja karijere što budem imao odluke. Zato što, mislim, ono, napustiti Željka Obradovića nije to... Mnogi bi rekli da je ono ludost. Sad ja imao sam neki drugi način razmišljanja, hteo sam da radim samostalno, da ja budem glavni kondicioni trener i sve to. Dobio sam baš dobru priliku da sarađujem sa Dejanom Radonjićem u Bahčešehiru. Najviše šta mi se svidalo tamo je taj projekat i ono što oni traže od mene, moja uloga tamo. Tako da, to su glavni razlozi zašto. Mislim, ja nisam hteo da se dogovaram ništa dok nisam rešio sve sa Željkom i to, dok nisam pričao s njim. A sa njim nisam hteo da pričam dok se ne završi sezona. Iako se i Dejanu i Bjelici žurilo da što pre kao imaju zvaničnog kondicionog trenera, treba da krenu u sklapanje tima i sve to, ja stvarno nisam hteo da potpisujem bilo kakav ugovor dok ne popričam sa Željkom. Bata je znao, u stvari, njemu sam rekao malo ranije i on mi je pomogao mnogo to isto. Ono, zvao mnoge ljude, pričao šta, kako, da li je to dobro, da li nije dobro. I onda na kraju sam pričao sa Željkom i ono, te neke stvari koje mi on rekao, samo mi je dao vetar u leđa. Ja sam se plašio malo njegove reakcije u smislu da ne pomisli da ja odlazim iz Partizana zato što je bila loša sezona, jer sam ja bio u Partizanu kad je bilo mnogo gore od ovoga. Tako da, on mi je zahvalio mi se na saradnji. Ono, najveća sreća mi je to što je on zvao te ljude tamo i nahvalio me, baš me nahvalio onako. I to sam ja saznao, znaš, ono, dosta kasnije, ali sam saznao i to mi ono kao da imam preporuku od njega, da on stvarno misli da sam ja dobar čovek, dobar trener i sve to. Rekao mi je da mu je žao što idem iz njegovog stručnog štaba, da mu je bila čast da sarađuje sa mnom i to je to, mislim, šta može da kaže takav jedan gospodin drugi, te stvari. Baš mi je drago što si ovo ispričao, pošto se ovih dana pojavili su se tako neki glupi naslovi od tako nekih glupih novina, neću da ih imenujem, gde su, znaju oni ko su, gde su oni pisali da si ti okrenuo leđa Obradoviću, da si ti otišao zbog neuspešne sezone, da su oni hteli tebe da se reše. To ništa nije istina, ne znamo dakle su... Ne, ništa nije istina. Ja sam u odličnim odnosima sa svakom osobom iz Partizana, ali baš sa svakom osobom. Znači, ni sa kim nisam ni u kakvoj svađi, niti bilo šta, niti je bilo ko imao neke zamerke, niti sam ja imao neke zamerke, samo smatram da je to je neki put koji sam ja izabrao i ono, smatram da je to put kojim trebam da idem sad u ovom trenutku. Tako da, ono, mislim, pisali su sve i svašta, čitao sam ja, da je mene Željko doveo tu i da sad ja njega napuštam, ja sam došao pre njega, ono, pre nego što je on došao, ja sam već bio u Partizanu, tako da, to su sve neistine. I sada... Kako ti se čini taj projekat Bahčešehira, jedan od najambicioznijih projekata u evropskoj košarci uopšteno? Spominje se i neka fuzija sa Bešiktašom, to je okej, u domenu nekih spekulacija, ali čini mi se da je taj, odnosno znam da je predsjednik Bešiktaša rekao da to još nije u bliskoj budućnosti, ali nije isključio mogućnost da se desi. Znači, samim tim, otvaraju se neka mnoga vrata, opet tu si sa svojima, jel? Tu su, trener je Dejan Radonjić. Da, Bjelica je tamo isto, Kosović je tamo isto. I Marko Simonović. Simonović, da. Tako je. Pa, kako ti se to sve čini? Pa, znaš kako, ja sam već, evo, da kažem, u svakodnevnom kontaktu sa svima njima, ono, pravimo već planove za sledeću sezonu i sve to, i kao što sam rekao, ja sam zbog samog tog projekta i otišao tamo. Mislim da oni kao klub napreduju dosta brzo i mislim da tek treba da napreduju i da sad, ono, mi smo svi dovedeni da klub probamo da podignemo na jedan viši nivo. I svi se trudimo u tome i radimo u tom smeru.
Evo, Bjelica je već sad u Americi, tamo je u ovim, kako se zove, u Golden State-u. Gleda kako izgleda njihov trenažni centar, kako izgledaju teretane, teren, sve to. I probat ćemo tako nešto da prenesemo na Bahčešehir. Da ono, tamo igrači dolaze da bi napredovali i sve to, ne samo da im bude odskočna daska ili da bi uzeli novac ili šta god. Hoćemo da promenimo mentalitet klubu. Da to bude ono konkurentan tim i u Turskoj ligi i sada u Eurokupu. Tako da imamo velike ambicije, vidjet ćemo kako će to ispustiti u ovoj prvoj sezoni. Koje su neke onako ambicije postavljene sad za početak? Da li svi znamo, na primjer, imali smo kada je Gran Canaria osvojila Eurokup, nije Gran Canaria. Jeste Gran Canaria. Gran Canaria kada je osvojila Eurokup ipak nije otišao u Euroligu zbog financijske situacije. Da li, na primjer, da li vi gađate da kroz godinu, dve ili tri, koliko već, igrate Euroligu? Pa naravno, to bi svako volio. To bi volio i klub, to bi volio i mi. Sad vidjet ćemo. Mi nismo sad postavili neke prevelike ciljeve u smislu zato što su budžeti nekih klubova koji igraju u Turskoj ligi i Eurokupu dosta veći od našeg, ali svakako imamo želju da igramo play-off jednog i drugog takmičenja za početak prošle godine. Mislim da je Bahčešehir baš dosta loše stajao na tabeli u Turskoj ligi. Ove godine to je ono kao, ajde da kažemo, nije moranje, ali ono, jedan od glavnih ciljeva da mora da se igra, eto, play-off Turske lige i da bi volili što dalje da doguramo u Eurokupu. Kako devojka reaguje na selidbu u Istanbulu? Uf, možeš da zamisliš. Pa, jedva je dočekala, njoj se sviđa. Znaš kako, ja sam to imao mnogo sreće, ajde da kažem što sam našao nju, jer moj posao je takav da se stalno putuje. Ono, i dok smo živjeli u Srbiji sad, da ono, često nisam tu, često sam na gostovanjima sa klubom, nisam tu, ona je sve to prihvatila i... I sa Ledejom u 2 ujutru. I da, ide sa mnom u arenu u jedan noć da gleda kako treniram sa Ledejem, tako da ono, ne znam šta da i kažem, osim jedno veliko hvala. Eto, ako bude gledala da... Da, da. Da zna da je iskrena ljubav. Samo se čuvajka pali u čaši. Šta bi još mogli da prođemo? Volio bih isto da te pitam, kako gledaš ti na reprezentaciju? Koja su tvoja neka očekivanja od reprezentacije sada na olimpijskim igrama? Pa mislim, ja kao je vjerojatno svako iz ove zemlje očekuje medalju sad. Ne znam, ovi su, Ameri su ponovo izašli sa nekim timom, ali ja mislim da mi imamo dobre šanse da ih dobijem. Dosta prijatelja imam tamo što se tiče igrača, što se tiče i trenera. Kosović koji je sad sa mnom u Bahčešehiru, on je tamo trener. Oba kondicijona trenera su moji prijatelji, tako da ono, želim im sreću i da, Ivče isto PR, tako da nadam se u najmanju ruku ono, da bude srebro, u najmanju ruku, ali zlato. I šta kažu, u kakvoj si formi? Pa dobro. Jel sve za Oleksa malo ove Amerikance za medalju, kako će da im uzme medalju i to? Ledeja, Pantera i ove. Pa da, mislim, niko njih nije u reprezentaciji. Pa znam, ali opet njihova je zemlja. To mu je sve van konkurencije, znaš, i onda kao... Pa zar Ledej nije u Azerbejdžanu? To. Ajde, oprosti. Je fleksovo sa onom medaljom kad je osvojio posle čunice? Negde sam čuo da je to radio, sad nisam siguran. Nije donosio nju, ja nisam vidio tu medalju, ali mislim to je bilo jedno vreme. Imao je Željko izjavu ono da mora da ga spusti na zemlju. Po dobro, mislim, ima puno pravo na to. Ko se ne bi radovao da bude ono, da bude drugi na svetu. Tako da ima puno pravo na to. Koga vidiš kao nekog favorita, onako, ne računajući nas? Na olimpijskim? Pa dobro, mislim. Amerikanci, mislim da su oni, i Francuzi imaju dobru reprezentaciju, očekamo njih da igraju dosta bolje s obzirom kako su odigrali svetsko prvenstvo. Kanada opet. Pa Kanada... Imamo mi lek za Kanadu. Da, Kanada je dobra, ali ja mislim da oni... Ali vidimo Alex. Mislim da oni nama leže. Ne leži im Aleksa, u principu. To.
Ja ga zezam stalno, čačanski gonič, ono znaš. To ti je, pazi, mnogo je zanimljivo. To da je Aleksa rođen, svi košarkaši Čačka, znači Dragan Kićanović, Željko, on, sad, vjerovatno par njih ne mogu se ni sjetiti. I ovi koji su igrali Čačku, svi su uživjeli u toj... Vlada Andrić. Svi su uživjeli u toj ulici, znači nevjerovatno kod medicinskog igrališta. Šta je to tajna? I izgleda samo ja nisam uspio sa tom košarkaškom karijerom. Znači što, vrati tebi, ono... Ti je vodio na medicinskom? Kad se bude porađala, ono, devika tamo je vodi, znaš, tu mora da bude on. Odmah da opere ruke u Moravi. To, a posle se selite, ono, lako će. Ja te vodio možda nekad na Želov turnir? Ne. I on to moraš da dođeš, to bi mi bila velika čast da budeš moj gost. Pa sada se završilo možda pre nekih desetak dana, da vidiš ti šta je to. To ti kupus tamo, pečenje, basket, ono, igrao i profesionalci, igrao i Aleksa Topar. To opet pravi kulinarski podcast. Pa moramo uvodimo čoveka, da mu pokažemo i drugu stranu medalje ovog podcasta, vidite. A da. Šta, mislim, volio bih da te pitam isto još jednu stvar, eto, iz Ćuprije si, ovaj, to sam zaboravio da te pitam, a isto je veoma velika stvar. Što sam spomenuo na početku, 2022. ili 3. dobio si tu nagradu za najboljeg sportista u van Ćuprije. Da. Kako si se osjećao, ono, kad te grad u kome si rođen, tako? To mi je, ono, možda i najveća čast u životu, znaš, ja sam veliki lokal patriota i stalno pričam da sam, ono, Ćupričanin i to, mislim, i po naglasku može se vidi da nisam nigde gore, ono, severno, tako da, šta mi još drago bilo, ja sam znao da, ono, svake godine postoji taj konkurs i ja nisam hteo da prijavljam sam sebe nikad. Mnogi ljudi prijavljaju sebe kao za neke uspehe, ja nisam hteo, prijavili su me drugi neki ljudi, tako da mi je velika čast bila što sam dobio tu nagradu i zahvalan sam svim tim ljudima i koji su me predložili, koji su glasali i sve to, baš velika, ono, nagrada za mene lično. Stižeš li sad malo da obiđeš? Pa stižem sada, ovo preko leta i stižemo, dok je sezona slabo, ono, odim jednom u dva meseca, tri, ne znam, ja, na dan, dva, ovako, slabo, ali volim da odem dole, volim, da imam dosta drugara je ostalo dole, porodice dole, svi su dole, tako da, kad god imam vremena, volim da odem. Sada si organizovao taj turnir, ovaj, humanitarni, lepo kada nešto radiš za svoj grad, kada vraćaš nešto? Pa jeste, znaš kako, to je turnir koji su drugari od mog pokojnog Burazera organizovali, u stvari ja sam im pomogao malo oko tog marketinga, ono, malo sam iscimao igrače da oni promoviš taj turnir i na kraju ispalo je sve kako treba, za dosta, ono, mislim da za manje od 20 dana smo mi organizovali sve to, tako da evo još jednom ovako javno hvala im na tome, ono, velika je čast bila za moju porodicu i sve to što se to organizovalo. Sledeće godine bi to trebalo da bude na mnogo višem nivou. Ono, pare su već otišle u humanitarne svrhe, tako da, eto, spojili smo lepo i korisno, što bi rekli. Nadam se da ćemo dobiti poziv za to. Hoćete, obavest. Da ispromovišemo i mi imamo. Obavest. Kako stoji? Bila bi mi čast. Hvala ti, i nama bi takođe bila. Samo i volio da te pitan, kako stoji Ćuprija sa košarkom? Ćuprija, ja ne znam koju oni ligu tačno igraju sad. Oni su ušli sad u viši rang. Neki ja sam bio da gledam prošle sezone. Jednu utakmicu Malina je tad još igrao. Tako da, bio sam da gledam jednu utakmicu, baš tad se desilo da oni imaju, kad sam imao neki slobodan dan, došao kući i onda išao sa Ćaletom da gledamo to. Jesi vidio šta je srpski Alen Iverson? Ma da. On ima jednu od najzanimljivijih košarkaških priča, kad su mu doktori rekli da vjerovatno neće ni moći da hoda kako treba, on je čovjek dokaz da volja i želja mogu da... Inat. Inat, taj srpski inat. I dobra čačanska rakija rešavaju sve probleme. Bacio malo i alkohola, mora da izniveliše sa hranom. Ne znam ja da li Malina pije, ja to ne ulazim. Čak se je spojio sa tvojim sugrađanim, sa Vukom, ovaj... Eto, tvoj imenjak, njegov sugrađan, uzeo je pod svoje Čačak 94. Da, pa dobro, oni su, ono, velike stvari uradili samim tim što je ove godine Čačak 94 igrao i igrao je Kup Radivoja Korać, da.
I pobedio Borac. Pobedio Borac, da, da, da. To ti je bio građanski rat. Borac je pobedio i nas, da li ove godine ili prošle, na nekom turniru. I ovo je bilo blizu. Turniru. Gde, u stvari? U Čačku. U Čačku turnir, jeste. Da, mislim jeste da je Mozart organizao neki turnir, nešto i da je, kako se zove, da je Borac osvojio to. Tako da evo mi imamo plaketu za osvojeno drugo mesto u Čačku. Vredi više nego ona pa, liga, da. Da. Kako Željko gleda na Čačak? Je vam spominje, je vam priča nekad o Kići ili... Spominje stalno. Stalno? Stalno, stalno spominje, znaš što... Ljudi se zezaju da on priča i čačanski, engleski i to sve, tako da... Spominje stalno. Stalno spominje, mislim i on je veliki isto lokal patriota. Uvijek priča da je on iz Čačka i sve to i... Uvek idemo tamo i na te, i na pripremne utakmice i ode se ako treba i ranije da bi igrali protiv Borca i sve to. Voli čovjek, stvarno voli grad. Ja znam kao dete, ono, dođe ti u halu, vidio si san kako imaju oni stubovi, pola kapaciteta ne postoji zbog tih stubova. Mi je deca, znaš, ono, Čačan, viđamo nekad evroligaške utakmice preko televizije ili eventualno odemo na neku, on čovjek dovede Panathinaikos i Fenerbahče. Da. To je, ja mislim da su se ljudi peli na glavu jedan drugim. Zato ja uvek volim, znaš, kad neko dođe, kad kaže odakle, uvek volim da dam tu promociju nekog mesta rođenja te osobe, tako da. Bože zdravlja da dovedemo dobro, nekoga i u Ćupriju. Pa da, Ćuprija je više ono atletski grad nego košarkaš. Da. Kako bi to lepo bilo. Pa dobro. Luka, tebi hvala puno na gostovanju. Hvala i sa moje strane. Hvala vama na pozivu, bila mi je čast. Nadamo se sljedeći put kad budeš imao nekog slobodnog vremena da budeš ovdje naš gost i u emisiji, a i ovako sa strane da te odvedem još na neki par mesta, pogotovo na onu teletinu kod Nemca. Na košarku. Na košarku, to. I ako Bog da zdravlja, imat ćemo nekog sponzora pića za 18+, da ga ne isprobaš. Ne može ono sportu, ne. To je samo rakija. Vrate, pričali smo o sportu 2 sata, mislim. Imamo i tu drugu stranu. Ništa, Luka, još jedan ti se zahvalim. Sve najbolje u karijeri. Pozdravi Bjelicu i Radonju obavezno. Hvala. Također sa moje strane sve. Tako da, eto, gledamo se. A vama, poštovani gledovci, hvala na pažnju.